pozdrav svima iz Slovenije. Imaćete priliku da u narednim minutima ispratite i prvu utakmicu koju fudbaleri Čukaričkog igraju ovde na pripremama u Sloveniji. To je susret koji se igra u Radomlju. Duel između fudbalera Radomlja i fudbalera Čukaričkog. Čukarički u prvom trenutku ima loptu, dakle beli dresovi, s druge strane žuto teget kombinacija fudbalera Radomlja. Radomlje je slovenački prvoligaš koji će od ove sezone igrati u društvu najboljih. Naime, oni su prošle godine u drugom rangu slovenačkog takmičenja zauzeli prvo mesto. Bili su prvi sa 50 bodova ispred Krke koji imala 45 i Nafte 44. Oni su inače već jedan put pre pet sezona bili u društvu najboljih, sad su se vratili. Kad smo dolazili na ovaj teren, ovaj sportski kompleks, nismo bili sigurni tačno gde dolazimo iz prostog razloga što smo prethodnih godina sa raznoraznim klubovima, prvenstveno sa Čukaričkim, igrali po mnogim austrijskim mestima. Jel smo se setili da smo ovde bili 2015. godine kada je Čukarički igrao protiv Donžala, to su bile kvalifikacije za Ligu Evrope i duel prvog kola protiv Donžala. I baš je ovde bilo mesto za trening fudbalera Čukaričkog i zapamtili smo po vrlo lepim terenima i lepom sportskom objektu. Eto, sad smo ponovo tu 6 godina kasnije. To je bilo 2015. godine. Evo sada prvi napad fudbalera Radomlja. Međutim, dobro su intervenisali fudbaleri Čukaričkog. Sad možemo polako da vam kažemo i sastave timova. Dakle, Radomlje je Šugić, Blajić, Petek, Primc, Jazbec, Zabukovnik, Nuhanović, Cerar, Nikolić, Pogačar i Žulj. Biće naravno tu i momaka koji su na klupi za rezove, to ćemo vidjeti nešto kasnije. Fudbaleri Čukaričkog, dakle, na golu je Belić, tu su onda Šapić, Roganović, Docić, Radojičić, Nadija je Lukić, Kajević, Čolović, Jovanović i Nikčević. Dakle, na golu iskusni Belić. Broj 18 je novi igrač u timu Čukaričkog, Roganović koji je stigao iz Crnogorske lige, iz fudbalskog kluba Titograd. Upravo ima loptu u ovom trenutku, ali prekršaj je bio, prekršaj je napravio Cerar, kapitan, igra sa brojem 10 u domaćem timu. Izgleda da je malo iskrenuo nogu u malopređešnjoj situaciji Roganović. Šapić. Vidimo i Nadija je malo pre sa loptom. Broj 4 je drugi štoper Radojičić, evo sada i Docić. Zanimljivo je mesto na kojem se nalazi Nadija je. On u ovoj nekoj konstelaciji snaga igra uz desnu out liniju. Vidjet ćemo da li je to samo za ovu utakmicu ili možda neka od ideja za sezonu koja predstoji. Docić je uspeo zadrživo loptu. Kapiten fudbalera Čukaričkog izgubio loptu i sada Pogačar pokušava da napravi neku kontru, ali ništa od toga. Tako da će samo biti još jedan od mirnih napada koji će pokušati da organizuju fudbaleri Radomlja. U špicu je broj 9 Jovanović. Broj 49 je Nikčević koji je prošle godine bio na pozajmici u Pazaru. Iza njega Lukić. Tu je Kajević. Docić. Čukarički je došao pre 3 dana. Ovde u Sloveniji u četvrtak 24. juna. Inače, prethodnih sezona ekipa sa Banog Brda je uglavnom bila smeštena u Mariboru, to jest na Pohorju, da budem precizan, Maribor je najbliži grad. Međutim, ove godine se renovira hotel Habakuk u kome su Brđani uglavnom boravili i drugi hotel je zauzet od strane Hajduka i Splita, tako da je nađena nova lokacija u vidu Bleda. Imali ste priliku da vidite i zone koje možda nisu bili ovde, kako izgleda Bledsko jezero i uopšte cela ta opština i teren na kome se trenira. Sjajan ambijent, naravno. Ovih dana kada je pakao svuda i na Bledu je preko dana 30 i nekoliko stepeni, međutim, noći su hladnije.
15 stepeni, 12 stepeni, 14 stepeni, tako da može normalno se spava, što je jako bitno, naravno. Igrači mogu da se normalno oporave. Šapić. Prekršaj. Iako je prvi došao do lopte Šapić, zakačio malo fudbalera domaćeg tima, ne vidim tačno da ovde koji igrač je u pitanju. Znači, glavni sudija ove utakmice je Marko Podgoršek, a pomoćnici su Brezar i Kalan. Igra se šesti minuta ove utakmice, nema golova i dalje, 0-0. Radije je bio, znate sami, u Čukaričkom, onda je otišao u Sudan, vratio se umeđu vremenu i ponovo se stavio na raspolaganje treneru Čukaričkog Đorđeviću. Broj 3 je Petek, na golu je Šugić. Ima nekoliko hrvatskih fudbalera, recimo golman Šugić, onda bek Blajić, ali uglavnom su slovenački igrači u pitanju. Vidjet ćemo, vratno će se pojačati u narednom periodu. Lepo je Lukić uzeo ovu loptu, ali stiže Petek iz drugog plana, pa nova greška i lopte kod Radojčića. Dakle, rekao smo već, Čukarički prvi deo priprema odradi u Beogradu, a drugi deo priprema je počeo 24. i trajeće do 8. jula ovde u Sloveniji. Već polovinom jula kreće i domaći šampionat. Čukarički prvom kolu igra sa Voždovcem, a 21. jula Čukarički je domaćin u prvoj utakmici drugog kola Lige konferencije protiv azerbejdžanskog Sumgajta. Čukarički je 4 puta do sad učestvovao u Evropi. Kad kažem do sad, mislim na period kada je klub u svoje ruke preuzeo Dragan Obradović. I zanimljivo da su sva 4 puta prolazili prvo, ali su ispadali u drugom kolu. E sad, pošto im je prva utakmica odmah u drugom kolu, ovo je divna prilika da se odmah prođe to čuveno drugo kolo. Vidjet ćemo, naravno. Nadija je odličan dupli pas i da vidimo. Ovo može bude dobra prilika, ali nije uspio da centira. Udarac iz drugog plana Jovanović. Igra se i dalje. Lukić. Ovo je dobra prilika, ali Petek izbacio u loptu. Jovanović ponovo. Kao da je ragbi bio u pitanju, lopta se nije ni videla od nekolicine igrača koji su bili tu. Može se kaže srcu 16-terca. Pogačar je broj 11. Dosta je toplo ovih dana u celoj Sloveniji, međutim ovde se osjeća fin vetar, tako da je sad jako prijatno. Inače, utakmica je počela u 18:30. Teren na kojem Čukarički trener na Bledu takođe koriste i fudbaleri TSC-a. Prekršaj. Tako da su termini za treniranje sada napada preko Žana Nikolića. Ali nije uspeo da uradi ili nešto više, mora da vrati loptu nazad. Fudbaler Radomlja. Petek. Nadije je dobro skočio, ali i dalje lopta kod fudbalera u žutu teget kombinaciji. Jazbec iz drugog plana, broj 5. Inače, kad smo malo pogledali da se raspitamo, da vidimo neke detalje vezane za fudbalera Radomlja. Klub praktično postoji od 1972. godine, iako je on osnovan još pre Drugog svetskog rata, 1934. ali tada su bili deo sportskog društva. Ali baš
ili bolje reći kako se to nekada zvalo sekcija sportskog društva. Međutim, 72. godine se baš formira klub tog imena. I naravno da su i oni koji mnogi klubovi manjeg formata kada se rasturila bivša zemlja imali priliku da u zemlji kao što je Slovenija lakše dođe do višeg ranga takmičenja. Rekao sam već da su već igrali jedan put sredinom prošle decenije u društvu najboljih, a sad su ponovili taj dobar rezultat gde su prošle godine bili prvi u drugoj ligi Slovenije. Belić. Visoki Žulj, broj 14, najviši igrač na terenu. Dobro, malo preskočio i nije da je. Pripremi služe da se provere neke formacije, neke ideje. Ruganović. Jovanović. Nije prošao ovaj pas Kajeviće. Tako da je to sada aut za fudbalere Čukaričkog. Radojičić. Na poziciji desnog beka Čukarički ima Stevanovića. A to je takođe i Rogan, koji je bio u omladinskoj školi Partizana. Docić. Lopta ka Nikčeviću, međutim, izašao je na vreme. Broj 2, Blajić, čini mi se. I to će biti novi aut ponovo za Roganović. Broj 88 je Lukić, momak koji je dobio sasvim korektnu minutažu prošle godine i čini se da je opravdao poverenje. Bio je to Kajević. Traži loptu Kajević. Trinesti minut meča. Nema gola u utakmici između Radomlja i Čukaričkog. S desne strane malo pre pokušao dođe do lopte Čolović, ali nije uspeo. Stefan Čolović, koji je interesantan zbog toga što je u jednom trenutku igrao i u Irskoj. Ali otišao iz Dundalka u trenucima kada je njegov klub igrao grupnu fazu Lige Evrope. Nikolić. Evo, faul, igra se i dalje. Nikčević. Docić. Docić ima Nadija je. Čolović, sudija pokazuje da se igra, ali bilo to ipak suviše jako, tako da nije uspeo stignuti lopte Čolovića. Šugić je dobro degažirao, Radojičić. Žulj. Jako je to ipak bilo za Blajić. Dobar pokušaj Žulja, ali suviše jako. Šapić za NDJ-e. Kajević.
Čolović, ipak je to bilo malo jače, ali aut je za Čukarički. Ovdje ima nekih stotina gledalaca na ovoj utakmici i pojavila se jedna porodica sa izuzetno malom bebicom, ne znam da li ima 2-3 meseca. Ruganović. Nikčević. Docić. Čolović prižava se na Dijaje, ali pak na lopta nije stigla do jednog od dvojice crnoputika futbalera u timu Čukariškog, drugi je Campbell, inače koji je stigao iz grafičara. Vidjet ćemo da li će on igrati u drugom poluvremenu. Sedamnaesti minut igre. Radojičić. Odliče lopte na stranu za Čolović. Ali Čolović je bio ofsajdu. Blajić. Sudar dvojice kapitena, Docića i Cerara. Lukić. I sada na polu kontra, Jazbec je uzeo loptu broj 5. Pogačar. Dobro degažma na kraju Šugića. Šapić iz drugog pokušaja i uzeli su loptu u fudbaleri Radomlja. Bio je sebičan, da li to bio Nikolić, pošto mu se sam ovde otvarao Blajić, ali bio to prvi ozbiljni pokušaj fudbalera Radomlja u 19. minutu meča i dalje nema golova, 0-0.
Čolović. Dobar centar šut i korektan pokušaj Skok Jovanovića u 21. minutu meča. Dalje nema golova, 0-0. Radovičić je dobro skočio, pa onda Žulj odgovorio na Dijaje. Stiguje Pogačarovu loptu. Blajić. Stiže Blajić. I pokušao je Nikolić. Pogačar. Još jedan korektan centar šut, međutim Roganović je izbacio loptu. Docić. Sudija pustio se igra po novim pravilima, znate da nekada sudija bio vazduh, ali sudija više nije vazduh, nego kada ga udari lopta, onda se zaustavlja igra i ekipa dobija loptu nazad. Ovo je sjajna prilika bila, međutim vrlo neprecizan pokušaj, ali dalje velika šansa za fudbalere. Međutim, ovo je ofsajd. Ja mislim da je ofsajd, tako je, tako da neće biti priznat gol. Ovako malo su dozvolili više nego što treba fudbaleri Čukaričkog igračima Radomlja da dođu u dve, čak i tri situacije da šutiraju, na kraju su čak dali gola, ali vidi sami. Isti je poništen zbog ofsajda u kojem se nalazio, da li je Pogačar tu ili Nikolić, nisam siguran. Mislim da je Roganović taj koji je ostao na travi, ali ukazana mu je pomoć. Tako da će sad uslediti pauza zbog toplog vremena, praksa širom Evrope ovih dana. Nema gola, 0-0. Belić vraća loptu u igru. Biće dodati još jedan minut u prvom poluvremenu. Zbog ove pauze koja je bila neophodna, je stvarno jako toplo. Tamo da se igrači malo osveže i nastavi dalje. Već nekoliko sezona i Srpska Superliga počinje polovinom jula meseca. Klubovi su tražili to iz prostog razloga što ranije počinjala čak i u avgustu i onda
ekipe koje su igrali u Evropu su bile u problemu zato što nisu mogli spremno da dočekaju utakmice u Evrokupovima koje su dešavale za vreme početka njihovih priprema. Tako da u poslednje vreme ceo region polovinom jula kreće sa šampionatom, to važi i za Sloveniju. Prekšaj, napravio Čolović. Žulj. Dosta dobar pas. Nikako ne mogu da vidim igrača koji se nalazi konstantno sa one druge strane. Moguće je to Nuhanović. Dosta dobro prodire po toj levoj strani. Žulj. Ponovo je lopta kod njega. I Nadije je razbacio loptu u korner. Da, broj 8 je Nuhanović, broj 6 je Zabukovnik. Tako da će to sada biti u 28. 29. minutu meča i korner za fudbalere Radomlja. Blajić. I dalje Blajić. Ovo je sada period igre kada uglavnom je lopta u nogama fudbalera Radomlje. Kad bi se možda izvukla statistika, mislim da je generalno i više bila u njihovim nogama. To je naravno samo statistika i nema nikakvo drugo preteno značenje. Šapić. Radojičić. Odliča lopta za Nikčevića koji bi ofsajdu. Docić za Roganović. Slab je to bio centar, šut lopta išla po zemlji. Čekao je Jovanović, iza njega i Hajević. I sada napad domaćih. Blajić. Lukić. Bacio se Nikčević, ima Jovanović u sredini. Šapić. Dobar pas na stranu za Roganovića. Roganović iz prve. Lukić. Idemo iz početka, Radojičić. Šapić.
Kajević vrlo lepo video na Dijea, međutim pada je već situacija kada je trebalo da uputi ovaj pas, tako da je to sada samo jedna mogućnost polukontre za Radomlje, ništa od toga, buni se tamo Nikolić koji je istrčao, Žan Nikolić, fudbalera domaćeg tima, dobro istrčao, nije dobio loptu. Na Dije. Belić. Čukarički ima iskusnog Belića, potom Petrovića, za koga postoji interesovanje i evropskih klubova. Jaka je to bila lopta za Nikčevića i lopta pripada Radomlju. Tu je mladi Mićović, ovdje je još jedan četvrti golman Kaličanin, omladinac, tako da... Bar s te strane je Đorđević, trener domaćih, pardon, domaćih, trener Čukaričko može da bude mirano, što se kaže. Ovo je bio dobar pokušaj i Jovanović je za Lukića, međutim nije prošao pas mladog igrača Čukaričkog, Pogačar. Kajević. Docić. Nikolić. Rukom igra Kajević. Blajić. Želao je da proigra Cerara, međutim slabo je prihvatio loptu, tako da u 34. minutu meča još uvijek nema gola na ovoj utakmici. Ovo je dakle prva priprema utakmica koju Čukarički igra u Sloveniji. Ima prilično zanimljive protivnike. Naredni protivnik je Arsenal iz Tule, ruski tim. Pa onda se 4. jula igra susret protiv Olimpije, čiji je trener Sava Milošević. To je zanimljivo. Iako je Lokomotiva igrala sa Lokomotiva iz Moskve, Marka Nikolić je takođe ovde negde na priprema u Austriji. Oni su igrali protiv Olimpije prijateljski meč na priprema i dobili su ih 6-1. Poslednji protivnik je 7. jula izraelski Ašdod. Lukić. Docić. Kajević, Nadija je. Čeka Čolović loptu, ali nije prošla. Mislim da je Nuhanović dobro intervenisao. Roganović. Četiri, Primc koji igra po toj strani. Pogačar. Prekšen nad Nuhanovićem. Prekšen napravio Čolović. Thank you.
i pogrešili su futbaleri domaćeg tima. Kajević je pas, nije prošao ka Čoloviću. Nikolić. Pogačar. Nukanović. Blajić. Nije prošao malo pravo i pas Jazbeca. Belić. Kajević, ipak je to bio faul, bio je sudija Podgoršek tu blizu, video je kontakt. Roganović. Još 7 minuta do kraja prvog poluvremena, možda i 8 zbog onog pauze da se osveže fudbaleri jednog i drugog tima. Docić. Nema neki izbor Docić. Bacuje se na Dije sada, ali ne, ipak odlučuje se za Šapića. Kajević. Roganović. Jovanović. Docić. Odličan pas za broj 6 je za Bukovnik. Ali je Šapić dobro intervenisao malo pre, Blajić. Pored njega je i Pogačar, broj 11. Uzeo loptu Kajević, ali nije stigao da je zadrži, tako da će to biti samo aut za fudbalere Radomlja. Dobro su malo pre napravili dosta prostora na desnoj strani, ali nastavak akcije nije donao neku šansu. Šabić je dobro intervenisao. Cerar. Ja bi mogao da bude kontra. Nije prošao ovaj pas Nikčevića, Primc. Je on igrač koga sam posurifirao u prvom premenu koji je dobro prodirao po levoj strani. Nuhanović. To je šest je za Bukovnika, osam je Nuhanović. Slični su po konstituciji, čak igraju sad tu jedan pored drugog od jedan put. Belić. Bilo je tu nekoliko pokušaja domaćih, ali ništa ozbiljno. Roganović, Docić.
Čolović. Izvukao se Jovanović. Napravio prekršaj nad Jazbecom. Teško dobio lopte Jovanović. Žulj za Blajića, koji se konstantno bacio ovde po desnoj strani. Docić. Lopta ka Primcu, ali Belić. Offset, sudija je mogao da pusti s igre i nastavi, pošto onako lopta je pripala fudbalerima Radomlja, ali dobro, Cerar. Jazbec. Dobra intervencija Kajevića. Docić gubi loptu, pravi faul. Igra se. Se to bio prekršaj nad Nikolićem. Ne verujem da je nešto ozbiljno, već je verovatno bio bolan udarac ili ga je možda zgazio na nogu. Docić nisam dobro video. Tako da će sigurno sada vratiti loptu fudbalerima Radomlja, igrači Čukaričkog. Dakle, ono sada već u završnici prvog poluvremena, igraće se jedno minut i po otprilike. Klasična prva utakmica na pripremama, dakle igrač se još uvek pod jakim treninzima. Čukarički jutro si imao naravno jedan trening, verovatno i momci iz Radomlja. Žulj. Buhan, za Bukovnik. To će biti korner, verovatno poslednja ozbiljna situacija u prvom poluvremenu, korner za fudbalere Radomlja. Radomlje, rekoh već, bili su prvi u drugom rangu takmičenja u Sloveniji i naredne godine igraju u društvu najboljih. Korektno su odigrali to što su odigrali. Ovo su uglavnom igrači koji su igrali prošle sezone, vidjet ćemo da li će se pojačati u narednom periodu. Oni su ovde igrali sve utakmice, međutim, kao učesnici Super Lige, ovo je bila vrlo dobra prilika, ali nije skočio Žulj, u sred lopti išla preko njega. Tako da će ista ponovo završiti u korneru. Dakle, naredne godine, kad budu igrali u društvu najboljih, a to počinje za mesec dana, igraće na terenu Domžala, koji je tu blizu komšiluku. Korner. Lopta izlazi, ne, ipak je i dalje u terenu. Još jedan prilika za centaršut domaćih igrača. Belić je razgrnuo sve oko sebe, uzeo ovu loptu i sudija ipak pokazuje se igra i dalje. Ali sve o svemu nije bilo golova. U prvom polovremenu prve pripremne utakmice fudbalera Čukaričkog ovde u Sloveniji protiv Radomlja, 0-0. Čukaričak sem onog pokušaja Jovanovića nije imao i neki izgledni pokušaj. Vidjet ćemo šta će biti u nastavku. Ima tu dosta igrača koji će dobiti šansu. Vidjet ćemo samo da li će dobiti šansu odmah ili u nekom, recimo, 60. minutu. Posle prvog poluvremena, Radomlje Čukarički nema golova, 0-0.